Vi neki sudija, pa da odlučujete ko je sporni, a ko je nesporni ratni zločinac. Vi kažete da je neko nesporni ratni zločinac. Nesporni ratni zločinac je Alija Izetbegović, decali glave po Bosni i Hercegovini. Oni su nesporni ratni zločinci. Vojislav Šešelj nikada to nikome nije uradio. Čak i onaj antipravni politički institut koji sebe naziva Haški tribunal se nije drznuo da tako nešto izgovori kao što ste vi izgovorili. Vi bi da ukidate i Republiku Srpsku, ali je mnogo veći problem u vama, zato što nećete da vidite realnost. Ej, 10 godina, imate sve moguće komisije, imate gotovo potpunu okupaciju i dođu na stadion da navijaju. Pa zato što im je nešto nametnuto, zato što oni hoće normalno je da žive sa svojim narodom, zato što im je oteta država. Vi kažete nema pravo, Republika Srpska je nešto u kome žive ravnopravno Srbi, ne znam, muslimani, Hrvati, ne znam ko. Ali ovdje u Sarajevu ne žive ravnopravno. Govorite o snajperima. Sa mnom u kolima poginuo je Ljubo Bosiljčić od muslimanskog snajpera. Tad još nije bilo bošnjački, nego muslimanski snajper. Što je sad vaš cilj? Ej, došao si, ajde ja ću sada ti kažem, ti moraš da poštuješ ovdje, inače ako ne poštuješ, šta će da se desi? Vaši vrhovni komandanti su svi nesporni zločinci. Oni su pristajali na to da se ljudima odsecaju glave. Oni su naređivali da se ljudima odsecaju glave. Oni su naredili masakar u Dobrovoljačkoj. Oni su naredili masakar u Tuzli. Oni su to sve uradili. Šta sad istorija? Desio se najveći genocid, najveći zločin. Desio se u Srpskoj krajini sa proteranih 500.000 ljudi. Ima još nešto. Kažete, u Sarajevu gluposti su. Ja znam svaki deo Sarajeva. U toku rata sam obilazio svaki deo Sarajeva u kojem su Srbi živjeli. Svako mesto znam. Ne postoji ni jedno koje ne poznajem. Negde znam skoro svaku kuću. Ja se time ponosim. Što to sad kao vi meni pretite nešto? Sad ćemo da vidimo šta si. Sve što mi je palo na pamet da je dobro i da mogu da uradim za svoj narod, činio sam i radio.